Koliko smo samo puta čuli ili pak sami izgovorili da je neko vuk u jagnjećoj koži, da ima besne gliste, bube u glavi, pa čak i pundravce. Šta su to pundravci i zašto se za nekog kaže da je crna ovca crkveni miš ili da je pak pokondirena tikva, da hvata zjale, saznaćete iz jedne malo je reći zanimljive i neobične knjige pod nazivom Ne znam šta mi bi. Autor ovog izdanja je Aleksandar Milajić. Knjigu je ilustrovala Bojana Dimitrovski, a objavila je izdavačka kuća Mladinska knjiga. Pogledajte deo intervjua koji smo načinili s autorom. Jednom sam nekom prepričavao koliko mi je bilo dosadno na nekom sastanku i rekao sam da su me spopali i pundravci, i neizdrži, svih 300 vira i sve živo. I dok sam još izgovarao tu rečenicu, zamislio sam kako bi to izgledalo da mi je zaista tokom sastanka nešto grickalo ispod stola po leđima i tako dalje. I rekao sebi što da ne. I onda sam krenuo da pravim spisak svih tih čudnih stvorenja koje se pojavljuju u žargonu, koje mi tako reći svakodnevno koristimo, kao što su, ne znam, Tata Mata, Majka Mara, Radio Mileva, Kilavi Radovan i sve ostalo. Posle toga sam napravio klasifikaciju tih bića, dodelio im tela, znači personifikovao ih i nastala je praktično enciklopedija izgovora za sve prilike. Bube u glavi, latinski naziv ludorije. Najčešće se javljaju u pubertetu, mada ih ponekad zapate i odrasli i onda se to zove kriza srednjih godina. Stadijum larve provode u ušima, pa ih često greškom mešaju s bubama u uhu. To su samo neke od buba, tu su još i pundravci, besne gliste, iznebuh, vuk u jagnjećoj koži. Naime, knjiga je podeljena na poglavlja u zavisnosti od oblika tih bića, tako da imamo ona koja nam se redovno vuku po stanu, kao što su andrmolji, Mira i 300 vira i njima slične. Zatim one koje imamo u familiji ili u porodici, dakle Kilavi Radovan, Majka Mara, Tata Mata, Majstor Kvariš. Zatim je tu kolekcija baba, koja zapravo predstavlja zbirku od 9 baba koje su zapravo muze koje su otišle u penziju, tako da je to nastavak priče o muzama. Ovo nije prava enciklopedija, ovo je kvazi enciklopedija. Inače, objašnjenja za te pojmove ima vrlo malo ili ih nema uopšte, ili ih bar ja ne znam. Dozvoljam da postoje neka. Ja znam jedino objašnjenja za ludog Nastu i misirsku babu. Za sve ostalo ne znam kako su nastali. Zašto je Radio Mileva baš Mileva, a ne Jelica ili već neko drugo ime, ne znam. Tako da sam morao da ih izmislim. A Bojana ih je, ilustratorka Bojana Dimitrovski, je veličanstveno naslikala sve to. Sve ove ilustracije su ručno rađene. Bojani je trebalo 2 godine da ih završi, tako da je to stvarno ogroman posao. Mislim, ljudi kada kupe knjigu jednostavno ne znaju koliki je posao napraviti knjigu ovog tipa i ovakvog kvaliteta, što se vizualnog aspekta tiče, tako da smo rešili da obradimo polovinu bića, a drugu polovinu možda u nastavku. Trudio sam se da postignem ono što je možda najteže u pisanju, a to je da tekst bude jednako zanimljiv i deci i odraslima. Zbog toga je tekst, pa recimo, višeslojan. Naime, deci će biti zabavan, svakako, ali ima tu dosta aluzija koje mogu da razumiju samo odrasli, za koje je potrebno neko životno iskustvo da bi se shvatili. Što znači da za svakog ponešto otprilike, pa sad vidjet ćemo da li sam uspeo.